dobrodošli u još jedan moj novi video. U današnjem videu vam pokazujem kako ja pravim lokne sa figarom i šta sve koristim kako bih dobila volumen i sjaj, pre svega zato što mi u DM stiže bezbroj poruka kako održavam kosu, kako pravim frizure, kako mi je tako dugačka i zdrava, negovana, lepa i ono, dosta pitanja dobijam čak i da li je farbana. Tako da sam odlučila da vam pokažem kako pravim lokne kada sama radim. To obično mi frizerka pravi, međutim kada nemam vremena ili kada se nešto desi da ne mogu dođem kod nje, naravno da znam i sama sebi da napravim, samo što izbegavam da ne bih mnogo štetila kosu i inače dosta izbegavam figaro. Video je trebao da bude lokne sa figarom vs. prirodne lokne, međutim shvatila sam da to mogu da podelim u dva videa i da bih na taj način imala više materijala, odnosno mogla bih da napravim dva umjesto jednog videa i onako malo sam u oskudici sa idejama, tako da sam se odlučila za tu varijantu. A i samim tim tako ću moći da vam pokažem više načina kako pravim prirodnim putem lokne, pošto nikada ne koristim samo jedan. Što se tiče današnjeg videa, sad ćemo da počnemo. Prvo moram da podelim kosu na delove kako bi mogla bolje da je uvijem. I moram da pazim da ti delovi ne budu pregusti, pošto moja kosa inače jako gusta i onda mogu da se zaznam, odnosno neću lepo uviti ako ostavim previše debele ove delove, tako da ja obično gledam da što tanje to napravim da bi mogla lepo da uvijem kosu. Dakle, razdvojila sam pramenovo, odnosno kosu, i sad ću da uzmem peglu, odnosno ovo je figaro neki Bilis, nemam pojma. Znam da imam, mislim, nisam kupovala figaro zato što nisam htjela da štetim kosu i da ne bih stalno bilo iskušenje da pravim lokne. Onda sam ovaj neki stari mamin uzela jer onda neću mnogo često praviti jer nemam ženu kada nije onako lep na figaro. Mada i ovaj ne pravi loše, jedino što ne traju dugo lokne kada sa njim pravim. Inače, dakle, uzimam ovako pramen. Dakle, navila sam pramen ispod ovoga i sad ovako držim jedno 30 sekundi otprilike, čisto da se kosa malo zagrije i prelomimo. Da ja iskreno ne budem, izbegavam da koristim pegle i figara i sve te stvari zato što ne mogu da vas vidim. To dosta šteti kosu, odnosno isušuje je i stvara rasprotale krajeve. I onda gledam da što kad god mogu da napravim lokne prirodnim putem, to ćete vidjeti kasnije kako pravim. I ono, uporedit ću vam prirodno sa figaro, tako da mislim naravno će biti lepše sa figarom nego kada ih pravite onako u pletenici ili slično, ali nikad ne možete da znate kako će kada ispadne. Ovako. Sada kada sam skinula sa figara, uvijek malo držim u ruci kako bi ih još više pojačala tu lokru, da kažem. Možda bih mogla da uzmem naočare jer ja ništa ne vidim. To ovako izgleda. Pošto je slatko. S obzirom da dugo nisam pravila lokne, ne izgledaju mi toliko loše. I nemojte da se smijete kako mi stoje naočare. Svoje sam polovila, uzela sam mamine, tako da mi ove stoje još gore. Ali, uskoro se rešava taj problem zato što sam naručila sočiva. Međutim, toliko bodu, ja ne znam kako ću to da nosim. Ja sam toliko smotana, ako se ja ne budem ispekla, ništa nisam uradila. Bukvalno ništa. Ako mene pitate, ja više volim da pravim lokne... Lijepo sam vam rekla, ispekla sam obraz. Ako mene pitate, više volim da pravim... Svrbi me nos, koji ne mogu počešati. Više volim da pravim lokne sa peglom. Međutim, to pravim samo kad odem kod frizera, jer ja nemam blage veze da pravim lokne s peglom, uvijek mi ispadnu katastrofa. Tako da je figaro lakši način za to. I ja više znam da koristim figaro nego peglu. Baš su slatko ispale. Znate koliko mi je nezgodno, ne mogu da vas vidim od ovog ruke. Onda gledam sve negdje tamo i ostavim se kod da pričam sama sa sobom.
Da li vi slušate ono dok se spremate, tipa našu domaću muziku, Rasta, ne znam, Buba Koreja i tako to? Zato što to, ja volim tako ponekad da pustim, iako ne slušam te pesme, volim ponekad kad se sređujem da pustim na pozitiv. A u poslednje vrijeme omiljena mi je od Anastasije Ražnatović Sve rane. Dakle, ta pesma mi se toliko sviđa, toliko je dobro ispala, toliko je dobro uradila, da to nije normalno. Sam zaboravila jednu važnu stvar. Zato što ja uvijek pomešam strane, a ima neka fora da uvijek kada pravite lokne morate da navijate da ide od lica kako vam jedna strana ne bi bila onako čudno i kako ne bi čudno padala. Ali ja to nikad ne znam da odradim i uvijek mi jedna strana bude takva, tako da će vjerojatno biti i sad tako. Zato što ja ne znam šta, kad mi ovo ide od lica, jer ja i kad mislim da ide od lica, svaki put mi ono se naprave lokne tako da ne bude dobra strana, ne znam zašto. Sada stavljam lak, pošto posle svakog sloja da mi je duže stržale, moram da ga stavim. Stavljam mnogo laka jer onda postanu lokne plastične i onda me to još više izluđuje. Najkritičniji deo mi je ovaj prednji i kad njega treba da napravim uvek se najviše plašim zato što, kao što sam rekla, često mi se dešava domašnju stranu i da ne ispadne dobro, a ako prednji prame nije dobar onda cijele lokne nisu dobre otprilike zato što je glavna poenta da vam napred lice izgleda dobro, a ne pozadi. Lokne su gotove, meni se jako sviđaju, iskreno nikad nisam napravila ovako dobre lokne. Ovo ako hoćete da vidite kako izgleda iza scene, ovo mi je bilo ogledalo, ja sam sedela ovde, tu, a kako sam polomila stalak, morala sam da zakačim kameru na ovu lutku, na ovu ovde i jedva sam se snašla, dakle bilo je onako baš poput štapa i kanapa. Jedva sam uspela sve to da sklopim,
Ali na kraju video je uspio, hvala Bogu, i lokne su ispale prelepo.